I pozdrav ljudi, danas ćemo da snimamo Brawl Stars I započet ćemo igru. Danas ćemo da igramo Game Grab I kako se zove? Igrat ćemo I showdown. Ali mi je, ali nemam internet. Što mi je uredo. Jaoj. Sva sreća nas je Brawl spasio. Jo, ljudi ste videli. Oh. Neko nam je ubio nekoga. Super, sad Brawl I ja moramo da se pazimo. Ja gličujem. No, ne, ne, ne. Ne. Ne, ljudi, umro sam. Mora neko da nam uzme ove svoje stvari. Ovaj game grabs. Igrao za Brawlija. Ima 8 ovih. Sad treba će nam još 2. Jaaa! Yes! Neee! Pucaj! Ne, ljudi, Rosa nam uzela sve. Moramo je da ubijemo. Jao, nemamo više spasa za... Da, gotovi smo. I izgubili smo jedan trofej. Ništa, sad ćemo da odigramo solo showdown sa Shelly. Jao, Karol već. Već nam je Karol tu. Kolt. Jadno, ovdje među prvima umrali. Ne, dobro, dobili smo 2 trofeja. Odigrat ćemo još jedan solo showdown. Ne, Karol, nemoj! Stoji! Sigh.
Uvijenu ga u primu. Evo ga, ljudi, vidim ostale. Jo, ljudi. Što će kući? No dobro, dobili smo 7 trofeja i star token. Super, dobili smo rosu. Ja, liku odmah. Definitivno. Ništa, ljudi, ako vam se svidio video, stavite like, subscribe-ujte se na moj kanal, a do tada, pozdrav!